Pre desetak dana završeni su radovi na izgradnji hiruškog bloka u opštoj bolnici u Loznici. To spada u drugu fazu rekonstrukcije ove zdravstvene ustanove. Lekari će imati znatno bolje uslove za rad i, kako kažu, jedva čekaju preseljenje u novu zgradu. Naša ekipa posetila je Loznicu. Ovako sada izgleda hiruški blok opšte bolnice u Loznici, a bio je poznat kao Skadar na Bojani jer je 30 godina na ovom mestu bila samo građevinska konstrukcija. Stvari su počele da se menjaju 2018. godine. Sada su radovi završeni, predstoji opremanje i useljenje. Prvi put novu zgradu obišla je medicinska sestra Božana Vasić, koja u ovoj bolnici radi od 1992. godine. Mnogo je lepo. Mnogo je lepo. Ja sam bila srednjoškolac kad je ova zgrada započeta. I nisam verovala da će se ikada završiti, zato što prosto nije bilo nikakvih indicija za to. Međutim, sad kad vidim kako je lepo i koliko će nam biti olakšani uslovi rada, zaista je fantastično. Očekivanja su i više nego ispunjena. Neke kolege koje u penziju treba da idu kažu baš nam je žao što nećemo raditi u ovim uslovima, nego smo tolike godine radili u nekim drugim težim. A mlađe kolege jedva čekaju. Mlađe kolege očekuju svakako da se ovo završi, da što pre počnu da rade u uslovima kakve ima najjači evropski grad. U novu zgradu biće premešteno ušno i očno odeljenje. Ovde će biti i banka i odeljenje za transfuziju krvi. I naravno, tu su jedinice poluintenzivne i intenzivne nege i operacione sale. Ovde su raspoređene sve operacione sale, bukvalno hirurgije, urologije, ginekologije, operacione sale očnog odeljenja, operaciona sala ušnog odeljenja, angiosala i ortopedska sterilna sala za one najozbiljnije ortopedske operacije koje mogu da se rade. Sve bi trebalo da bude opremljeno najmodernijom medicinskom opremom. Pacijentima u novoj zgradi komfort će biti zagarantovan. Uslovi u kojima smo radili ranije su bile sobe sa 4-6 kreveta pa i sa 8 kreveta. Ova bolnica, odnosno ovaj hiruško-ginekološki blok, podrazumeva najsavremenije evropske standarde, gde su sve sobe dvokrevetne i sve sobe imaju toalet i kupatil. Izgradnja hiruškog bloka druga je faza rekonstrukcije opšte bolnice u Loznici. Prethodnom fazom novo ruho dobili su interno i grudno odeljenje, kao i psihijatrija. Koliko je obnova bila važna, pokazalo se i u aktuelnoj pandemiji koronavirusa. Jedan ovakav objekat mislim da je snažna podrška pre svega građanima, da je jedna očigledna ispoljena briga za zdravlje građana i Loznice i šire, ali verujte, jedna snažna podrška zdravstvenom sistemu, zaposlenima u zdravstvu koji će imati idealne uslove za rad, koji će imati mnogo razloga da budu više motivisani za rad, da ostaju, da rade u svojoj zemlji. Ukupna vrednost svih radova u opštoj bolnici u Loznici iznosi 2 milijarde dinara. I to je samo jedno od velikih ulaganja države u zdravstveni sistem, jer, kako kažu nadležni, svi građani imaju pravo na adekvatnu i kvalitetnu zdravstvenu uslugu. Ivana Komljenović, Televizija Pink.